Nastavljamo dalje. Marko Dolaš. Dobro jutro, Koršita. Dobro jutro, Milomir. Evo, ovde najavljuje nas muzikica. Ovde smo gospodin Pitara i ja. Počinje post. Dakle, ovde smo da najavimo da na Kalenić pijaci kod naše čuvenog Pitare mogu se naći razne vrste pita i bureka. Ovaj burek nam je samo uvod u jednu izuzetno muško-žensku interesantnu priču. Prema što pređemo muško-žensku interesantnu priču, Pitara, koji sve bureci imaju ovdje? Dobro jutro, pozdravljam i televizor Happy, gospodine Marića, Košitu. I Košitu, gospođu. Imamo počeo pos, imamo burek, slani burek sa kupusom, prazilukom, pečurkama, krompirom, jabuka, budeva i višnja. To su i proja. To je domaća proja. Bosna, gružanka. Gružanka, ali je pravi bosanka. Pravi je bosanka, da. Koja je to kombinacija? Da, dobro. Pitara. Mi smo ovde imali Pitara jedno izuzetno obećanje pre svega. Da čekaj da priđemo sam. Ali nisam smršao. Kako nisi? Pa nisam smršao. Jesi, Pitara. To, ona je trebala dati da motivaciju. Ti si malo smršao, znači sad je bila potrebna motivacija. Šta smo mi rekli? Čim smršaš, da će ona da se uključi u program. Tako je ona rekla. Tako je rekla, ali... Obećanje ludo, radovanje. Da. Ono što imamo da kažemo, sve da podsjetimo, da je vlada ovaj novi virus muška radost. Zato imamo dobru kupusaru, da ima C vitamina. Hoćemo, ali samo da preciziramo, zašto muška radost? Zato što ovaj najnoviji virus napada isključivo žensko grlo. Pa eto, mene lično nije dosada, moju suprugu je napadao grlo, pošto nije mogla 7 dana da ne voli. Radostan zbog toga, malo si na odmoru, ili ti voliš? Ja sam žalostan, pošto sam morao ja sve da govorim, da pričam, da radim. Vidiš, kod tebe je, kod nekoga je to odmor, kod nekoga nije. Ja, na primjer, volim kada muško, odnosno, pardon, žensko grlo radi. Pa ja volim, isto. Ja. Ništa dok žena ne priča. Pa ništa. Kakva je to žena koja ne melje? Pa, glavu nema. Pa, odlično. Pitara, samo mi reci, jel ti postan ovaj s mesom? Nije postan s mesom. Rekao, da li na ulju meso ili... Pite su sve na ulje, ali... Meso je meso, nije posno. A meso nije posno, dobro je, dobro si da si mi rekao, ja bi sad uzeo. To bi bilo to za ovo izuzetno neprevaziđeno uključenje ovoga ranoga jutra. Dakle, kod Pitare na Kalenić direktno, pogledajte kako izgledaju nevjerojatni sačevi, dođite i stavite melem na vaše grlo. Koršita, Milomire, studio.